Zbog obilnih padavina gotovo sve reke pa i potoci u našem kraju su se u prethodna dva dana izlili i pričinili znatnu štetu na poljima, njivama i ponekim objektima u priobalju. I reka Brvenica je bila u porastu, a najveće probleme u svom toku napravila je na vodozahvatu u selu Brvenici sa kog se snabdevamo vodom. Nabujala reka je svojom snagom potkopala branu koja usmerava vodu na rešetke i ide ispod betona, tako da je potpuno pala ispod nivoa mogućeg zauzimanja vode. I zbog toga sa najznačajnijeg izvorišta za Rašku ide 2,5 puta manje vode nego što je to uobičajeno, kaže za našu televiziju tehnički direktor javno-komunalnog preduzeća Raška Slavica Tomić. Kao što ste već rekli, ta poplava je bila onako baš nagla i brza i mi, obzirom da nam je vodozahvat na reci Brvenici, koja je baš tog tipa planinskog i ima te veoma velike oscilacije u količini vode koja dođe, brza je, plahovita, naiđe ona nama i do sada smo imali mi iskustva u tome da se dešavaju poplave, da se izlije, da nam uđe čak i u podrumske prostorije, u crpnoj stanici. Tako da smo u suštini bili pripravni na to, upravo uoči onog očekivanog talasa poplava smo ovde sve pripremili, što se tiče, ne znam, dežurali su ljudi, bio je tu bager, kopali smo bedeme, tako da smo s te strane odradili dobar posao i zaštitili se, međutim, reka ne bi bila reka da kad bi sve tu moglo da se predvidi. Ovaj vodozahvat koji vidimo iza nas je nama ključno mesto sa kog se mi snabdevamo vodom u gradu i on, da bi vama bilo jasnije, on treba da bude pod vodom potpuno i ove rešetke koje vidite iza, koje su sada potpuno suve, treba da budu prekrivene vodom. Ono što se ovde desilo, to je da je reka tom svojom snagom potkopala ovaj betonski zid, odnosno tu neku branu i ustavu koja u stvari usmerava vodu na rešetke, potkopala i ide sad potpuno ispod tog betona, tako da je potpuno pala ispod nivoa mogućeg zauzimanja vode za Rašku i u ovom momentu mi za Rašku šaljemo gotovo 2,5 puta manju količinu vode nego što je to uobičajeno u ovo doba godine. Još uvek, obzirom da smo očekivali takvu vrstu problema, imali smo pune rezervoare, puna je mreža i još uvek se nekako sistem drži u gradu, još uvek ima vode, možda je u ovom trenutku počela da nestaje u višim delovima, tako negde očekujemo, ali kažem vam, mi smo na terenu od jutros i već su ekipe otišle sa kamionima, bagerima, skupljamo materijal kameni kojim ovo možemo da podbijemo. Mi odavde nećemo otići dok to ne saniramo, kako ne znamo, ni mi još uvek radimo na tome, potrudit ćemo se sve što je u našoj moći da uradimo. I očekujemo do večernjih časova da to završimo i da voda krene normalno da ide u crpnu stanicu, a odatle na fabriku vode i za grad, na preradu i sa dovoljnom količinom za grad. Za sada molimo građane za nekakvo strpljenje ukoliko dođe do prekida u vodosnabdevanju, prosto vidite da su uslovi za rad jako teški, gotovo nemogući, protiv podivljale reke, ne možete mnogo toga da uradite, ali kažem, mi ćemo upotrebiti svu našu mehanizaciju i sve što možemo. Ako bude potrebno, tražit ćemo sigurno i pomoć od drugih firmi, ali mislim za sada su takvi izgledi da ćemo uraditi nešto do večernjih sati. Za kraj da kažemo i to da je vodozahvat na reci Brvenici najznačajnije izvorište vodosnabdevanja za Rašku. Vodozahvat je tirolskog tipa, a izgrađen je na samoj rečnoj matici 1997. godine. Sa ovog vodozahvata se uzima 30 do 60 litara vode u sekundi koja se u rezervoaru crpne stanice meša sa vodom iz izvorišta Potkop i pumpama transportuje na postrojenje za preradu vode u Beocima.